Reči, ajmo prvo to sa kupatilom. Ajde. Nekako je lepše. Znate šta, pošto smo mi pensioneri vezani za televiziju i gledamo, pratimo, sve detalje vidimo, mislim da je u tome dosta učestvovao Miki. Aha. Koji je housemaster bio u kupatilu. Vi mislite da je on zapravo razglavio? Naravno, naravno. Iz tog razloga on se prozločio toliko da od zlobe leži u krevetu kod trudnica. A zbog čega mislite da bi Miki to uradio? Pa, verovatno da bi bio u centru pažnje. A da vas pitam, ono što je definitivno jeste da se kamera tresla dok su Filip i Kija bili u kupatilu, ta 32 minuta i kako oni kažu dok su prali veš. Pa, šta vi mislite o tome, o toj kameri? Mislim, i o tom pranju veš. Da, ono je baš bilo kao da je bio zemljotres. A zato vas i pita. Jer da je bilo zemljotres. Ranije što su, ali isto što tako smo primetili da je Milan, Miki, Bora i Bane, da su se nešto vrzmali tamo oko njih. Umeđu vremenu sa koferčetom, nekim salatom. Da vam kažem, to je stav inače da nema govora o tome da je bilo ko od zadrugara mogao da napravi... Dobro, nećemo onda na tu temu. Da. Ali bez obzira šta je bilo, da je bilo, bilo je slatko. Jest. Da li se oni dopadaju jedno drugom? Navijam za Filipa, za njegovu finoću jer sam ga pratila i ranije. A isto tako sam protiv onih ružnih reči koje, što kaže Filipov tata, to je grozota. Grozota da Mića koji ima...